Ani! Ćao. Izvoli šta želiš. Pa... ne želim ništa. Znači, samo si došla da vidiš šta radim. Ne. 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 A zašto si onda došla u moju sobu da me ometaš? Ja te ometam? Puh. A u čemu te to ometam? Pa, na primjer, u čitanju jedne veoma dobre i interesantne knjige. Eto, Pametnjaković, kao i uvek, Pametnjaković. Dobro, ajde, kaži mi zašto si došla. Ajde, kaži mi, zašto si došla? Zato što mi je torba postala veoma teška. Kakva sad torba? Kakve ja imam veze sa tvojom torbom? Veoma komplikovane veze. Sad mi ništa nije jasno. Tebi nije jasno? Ne. Nemoguće, jupi, pobedila sam. Toni, počinješ da mi igraš po živcima. Ne izmotavaj se, već govori zašto me ometaš i zašto me nerviraš. Došla sam zato što sam morala. Da nisam, sutra ne bi mogla da podignem torbu koliko je teška. A od čega ti je torba teška? Od silnih pisama. A kakva pisma sad? Kakva sad pisma? Pisma koja mi daju članice kluba obožavatelja tvoje ličnosti. Čega? Ja, to je obožavateljke. Moje šta? Boni, ja se sad ozbiljno pitam, zašto svi misle da si ti pametan? Ma šta god ti kažem, ti imaš neko sasvim glupo pitanje. Kad bi ti govorila tako da te razumijem, ja te ne bi zapitkivao. Dobro. Da. Dobro. Evo da ti objasnim. Puna mi je torba pisama koje ti šalju devojčice iz škole. A zašto bi devojčice iz škole... Nemoj slučaj, nemoj ni da si završio to pitanje. Mislim, zato ti šalju jer su zaljubljene u tebe. Eto zašto. Eto ti jedno pismo, pa eto ti drugo pismo, pa eto ti treće pismo. Evo ti sve pa čitaj. Evo ti, čitaj. Za ovo mi neće biti dovoljno cijela godina da sve pročitam. Nemoj ni da pomišljaš da ću da ti pomognem u čitanju. Ne. Znaš, u svakom slučaju mama kaže da je to planktonska ljubav. Ne kaže se planktonska, nego platonska ljubav, znaš? Opet Pametnjaković, eto ti. Pa imaš ti pojma uopšte šta su to planktoni? Pa to su sigurno neki ljubavni leptiri, eto ti. Ma nisu ljubavni leptiri, nego planktoni su... Nemoj da molim te. Pa nemam ja vremena za takve stvari, da mi tu pričaš i bez veze da te slušam. Nemoj ni da počneš, znaš šta? Zdravo, zdravo. Toni, čekaj da ti objasnim šta su to planktoni, Toni!